Maskinbal se u osnovnoj školi Jovan Mikić održava već 6 godina za redom u februaru kako bi se deci dočarala stara tradicija. Narodna predanja kažu da su se posle duge zime pevale pesme kako bi se što pre dočekalo proleće. Ja sam se maskirala u pipi dugu čarapu zato što je ona tako vesela i uvek se igra i voli da skače i tako. Ja sam prolećna vila, izabrala sam zato što uskoro proleće dolazi, puno je cveća, sada će biti, volim cveće. Ja sam se maskirao u kauboja, eto zašto mi se sviđaju, aktivni su i tako dalje. I drugari su mi se neki maskirali u kauboja pa se kao igramo da smo u timu i eto, srećen sam kako mi izgleda kostim. Ideja je da se kroz maskinbal neguju ostaci narodne tradicije koju učenici imaju kao deo školskog plana. Deca kroz ovaj predmet uče o običajima i stiču poštovanje prema običajima drugih. Najvažnija svrha je ipak da se kroz zabavu deca druže bez obzira na jezik. Kako ste videli, međusobno uvažavaju, trude se da neguju i ono što je njihovo i ono što je možda običaj svojih drugara i lepo se provode, a to nam je najvažnije sada u ovom vremenu kada treba da se međusobno uvažavamo i cenimo. Osnovna škola Jovan Mikić je dvojezična škola koju pohađa 354 učenika nižih razreda. Nastavnici i učitelji ove škole trude se da kroz ovakve aktivnosti animiraju učenike i omoguće im da izraze svoju kreativnost.